kakva li je ovo trka, pitate se vi sad, e pa pitamo se i mi. Ljudi moji, braćo moja, dobrodošli svi u novi video. Danas je tu sa nama Impadin, Konjadin, ili ti ga, kako? Impuša. Impe. Nije, pa može Impe. Ajde. E, Impe, šta je ovo budalo jedno? Zgazili smo ih odmaš, ali da ti me recestira, ja početku rekao video. Video, tako je. Aha, lajkujte ovaj video, ljudi. Tako je, lajkujte video. O, policija Impe. Oj, šta je ovo Impe? Ništa, ja malo zakočio. Jel se meni čini ili mi moramo na platformu? Ja, tebi se ljudi, čini, ajmo na ovom na klipu, dva lajka, zašto dva lajka? Pa zato što sam ja drugi, ali sad će biti jedan lajk zato što ću biti prvi. Evo me Impe, ja prešu. Nemoj srati. E pa, ti si najsmotaniji čovjek na svijetu, ljudi moji. Halo, pa ima šta teži Impe? Šuti, ja zakoču te da udarim. Ja končno ti pobiješ i ja padu. A, Impe, ovo nije moguće. Ovo je preveliko. Impe. Ja budala nisam opet prešao. Čuješ ti šta ja tebi kažem? Šta mi kaže? Šta mi kaže? Pa da, kao opet antene neke Impe, pa nemoj mi ovo razvorat. Lažeš antene opet, joj vetrenjači. Ma ja sam profesionalac, pogledaj ti kako ja samo prelazim, dobro. Oj, dobra trka, šta je ovo? Dobra trka, samo šteta što i ti nećeš vidjeti. Aaa, vidi stvarno antene, te malo. Jesi to pao burazer? Nisam. Nisi, ali meni se čini po tvom izrazu, po tvom naglasu da si ti pao. Idemo ljudi, gledajte ovo, lupte subscribe braćo, upalite to zvonce, dođite svi na live u 6 sati na trovu, znači zaprate me tamo, upalite notifikacije, hvala, ajmo dalje, Impe. Urasto, ja niđe nisam fail osim onda ono jednom što sam se zezal. Ej. Jabola. Imam neki osjećaj da ćeš tu da failaš. Pa buraz, ovo je teško, ali ja sam toliki izdija profesionalac postao da meni ne može... Ne, sad ćeš ti tu da failaš. Dobre. Nije dobro, ne valja, nije dobro. Impe. Dobro je za mene. Gotovo je ovo. Sad kad krenim ja padat ljudi, nema me jati u državi. Ja kad krenim padat. Nešto kuda sam došao do tebe, Šone. Ha? Jes došao? O, šta je ovo? Šone, što sam se spucao ja iza tebe? Impe, ja sam sam čuo zvuk motora, tebe vidio nisam. A vidi! Ooo, jesi smotan. Joj, jesi smotan ko 16 budala. Joj, jesi smotan. Joj, dobro. Dobro, ovo trkice, dobra trka. Ljudi, ocijenite trku od 1 do 10 dole u komentarima. Ako bude 500 komentara, ja nastavljam da snimam. Sviđa mi se ova voda. Voda se sviđa. Gde za Ron malo? Nemoj, molim. Gdje, gdje ti? Ne! Ne! Impe, ja upadem u vod. Za Roni malo, za Roni. Impe, ako prijeđeš ovu, vidi prijeđe ga ovom, ne švalja. Zaroni malo. Jebote, fuzbal špilem, pa da li ovo mogu? Eto, to je to, ja sad ga krinim. Aaaa, evo i ja sam zaroni. Jesi li, braci, šta, kako je stupao sad, da mi objasni? Čut, ništa mi ne govori. Što, jel ima kakav boost, nešto, da mi reci. Nemoj mi ništa govori. Ljudi, ako niste lupili subscribe, lupite za još ovakvih trka, znači sad i odmah, dobro. Sad ću tu opet da padneš, imam neki osjećaj. Ja sam pao ovdje dva put, razumiješ? Osjećam baš čudan osjećaj da ću tu da padneš. Čudan osjećaj, dobro. Ma ovo je masterski. Eno checkpointa, vidim checkpoint. Pa to je to, ne može nam niko ništa. Jači, dobro je, ba dobro je, Šone, konjino jedna. Šuti, Šone, sve gaci, samo ti šuti. Šta je bilo? Šuti, rekao. Što, jesi opet pao? Ajmo malo, ajmo Impe. Nisam, evo krešu. Aj, gdje sam ja bio pao? Joj, gdje sam ja bio pao, ja ne mogu. Gdje si bio pao, pa kako si pao? Ne zanimate. Pa halo, pa ljudi, njeg ništa ne zanima, pa ni mene ne zanimalo. A halo, idemo sad jedan like na klip zato što sam prvi. Znači, nema logike. Ti da zastaneš. Ko će da zastane? Halo, ja ovo prelazim iz prve masterski, znači... Dobro, ma druže. Impe, jesi opet pao? Ne, ti ćeš da padneš, rekao. Ne, mam ja ovdje past, ljudino, ovo je trkica, znači ja bolje u životu igru nisam, još sa ovim čudom. Ko zna ime ljudi ovog auta, nek napiše u komentarima, a? Ford. Pa, Ford? Nije ovo Ford. Ford, jeste, vidiš mu logo. Nije vam Ford. Ma ja šta je nego? Ma šuti, ajde nek je Ford, da ti dosadam Ford. Jo, eto te Šane, nešto kuda stu. Eto me, Impe. Šta je? Gdje, malo, ne, Impe! Bježi, da bog da se ustro, bježi! Ajde, rikvarc, Impe. Rikvarc, te isti ništa, Impe. E, tako? Stani! Hvala! Nećeš, Impe! Govnet, gotovo, ja se zajeba. I on će uspjet. Ne. Vrać, to nije veda checkpoint. To, bože! Vidi! A tu ima checkpoint, ja i zaboravio. Jao. Jako da sam ispred tebe, Šane. Op, imen se čini, Impe. A, Impe! Šta je?
Dobar, dobar. Ima bombi, nema, sreća i bog. Ljudi, hoće ovdje izgubiti, dok nema šteta. Bombi, on ne zna igrat, razumijete mi. Opa. Moraš dole, moraš dole, majmune jedem. Da bog da se ustruo, ljudi, jel ovo moguće, braćo, lajkujte video, ajmo dalje. Mene si mislio gurnuti konjima jedna. Šut, pa baš ćeš ti sad sam, u šta hoćeš? Ko? Ti, ti. Neću, neću. Ti, ko, Ford, šta? Le, seri! Dobar. Debolan, vozim pe! Evo, vozi to prdekalo, jebote ono, opa. Nemoj, molim, timpe! Nemoj, brate, neću više nikad, impe! Oš materijet me to gleda, nemoj brati, gdje da, da završimo, gdje da prijeđemo, impe. Aj, aj, vozi, vozi. Nemoj, molim te, impe! Hashtag impe papa komentarima, hvala lijepo, idemo dalje. Ti si papčina, hashtag impe papak, ja. Hoćeš ti mene da guraš, e, sve je zbog tebe samog. Što je zbog mene, stan, pa ti iz mene vam guro prvi. Al htio si me gurnut tamo, nisam, impe, ti si, halo, ti zna, letaj na mene, nisam ja na te. Priznaj, neću više gurat. Mo, bi još govno jedno govno, da priznam kad znam. Neć, uff. Impe. Dobro. Dobro je. Šta je? Dobar. O, eto te. Koga je to? Ti gusi. Pa normalno, druže. O, jebe, Opa, ajde, dobar prijatelju moj, to, braćo, idemo, bratine. Šta je, brat? Opa, ma dobro, ma bravo, jesi živ? Ja, ja. Ma kakvi pao? Vidim, Boga ti nispao, impe, čekaj malo, halo, kad prije dođe dotle. I da, ljudi moj, pa ovo nema nigdje, braćo. Evo, čekam. Braćo, kako svak brzo ovo prešao, da im red. Aj, pa dobro, nije teško. Ovo nije teško, šta si profesionalac kad je lagano? Šta je sad? Šta je? Jao, profesionalca. Poguraš one? Oću. Pogura, impe! Evo, sad ću pogurat. Nemoj gurat. Impe, poguraj malo. Impe, nemoj, molim te, brat. Impe, sad ako padnem. Ej, joj, jesi smotan ko šesti... Budala. Sve ću polupat, znači ovo malo kosije na glavi me počelo svrp, nije dobro ime. Šta smiješ, bolan, šta smiješ konjima? Niko će dobro. Jel ti drago? Ja šta nego, znaš kako mi je drago? Pa vidim ja. Au, brate, jesi smotan čovjek. Hoće li mene da udari? Joj, kako si samo htio da me udariš? Ko te htio da udari? Ti me htio udarit. Nisam, evo ljud. Su mi svjedoci. Ljudi, lajkujte ovaj video ako me ti udarite. Impe, neće ovo, pokvarilo se! Žao mi je, sad ću ti tu da zastaneš meni za stvarno. Impe, demolim te, brate. Nikad ti ovo nisam znao igrat, ba. Ko nije znao? I ja nisam znao. Halo, ja sam uvijek bio prvi u ovim trkama. Jesi, otpozadi. Ma demolam pa tebe serije, a šta ti je? Ma, otpozadi. Da me nisi udaruo. Halo, da me nisi udaruo, ja bi do sad završio trku. A ti mene da nisi udaruo, ja bi do sad završio trku, ti bi DNF dobio. Ko bi DNF dobio? I ti. Udala jedna. Pa neće, impe, može li si izaći iz kula, impe? Boga ti neće. Neće, burazer. Kako si ovo prešao, molim te me reci. Pa vidio si sam, nemam šta objašnjavati. Pa vidio sam nakna. Profesionalac. Malo je falo da padnemo ovdje, ali dobro. Profesionalac. Sam vozi. Sad će ljudi što nadim, brat, prići, ja vam kažem. Brate, Wall Ridenzija, šta je ovo? Boga ti. Ne! Gdje padni, zezni se, molim te, to mene stižem te, buraz. Evo, sam na dno, po glavu mi se obilo. Mrš! Ne! Ma ljudi, neću! Jao, nije moguće, ljudi moji! Pa halo, pa ja presu! Šta sad? Pravo treba! Pa majmo nešto, to zakuči! Pa šta ja znam, pa što mi nisi rekao ništa, jel? Polsko ja znao da će ti budala zakući, vidiš da imaš li boostere. Neka, sad ću ja tebe stići, ja tebe stižim przinom svjetlosti. Ima li šta ti ješko ima, a? Ima. Šta je au? Au, sad ćeš da vidiš. Što? Pa sad ću da vidiš. Ne, uj, dobro, ljudi, nek sam ja samo ovo prešao, ja kad sam ovo prešao, pa ja ću sve da priđem, pa ja sam skirao. O, idemo, ja ću da priđem, što ne, ja ću da pobjedim ovdje. Bogat, tkenzi, nema od tog ništa, nema od te priđeni. Ma jo, ma, ne, šta je bilo? Evo ma impe, jel ovo volraj neki impe? Ja, volraj. Ljudi, nešto ne zasvrši me leđe, ja skrenu i vidite i sam šta bi... Volraj, brate, hajde, moš ti tu. Sad ćemo im padne, sad ćemo burazeru... Prešu volraj. Imam osjećaj da ćeš da padneš, da ćeš da failaš na volraj. Imam osjećaj. Nemoj ti imat osjećaj materije.
Imam osjećaj, stop. Jel se mora možda prebacivati, znam s ovim čudom se mora. Ne mora, ne mora se prebacivati. Opa, dobro, pa nije ovo teško gorazi. Jesi uspio? Evo, prelazi. I? Idemo, lagano, joj, je srka, dobro. Pa ćeš ti tu da padneš? Tri. Pa ćeš da padne. Četiri. Sad. Impe, šta sad, vola? Jesi uspio? Šta sad, nisam još uspio, ali sad ću. Evo, sad ćeš. Op. Sad ćeš da padneš. Impe! Ja sam rekao. Pa što on mi ne reče da zakotim u tjubu, budalo? Impe! Jel tako, jel tako igramo, jel? Znao sam da ćeš tu da padneš, vidiš. Pa što mi nisi rekao, buraz? Pa nisam, pa jel bi bilo zanimljivo da ja tebi kažem? E, pa što ne bi bilo zanimljivo, što ne prikoč malo ovo ono, nemoj tu, znači, znaš, ima tu neka zastamca, nemoj prolet. Ljudi, jel bi bilo zanimljivo? Ne bi bilo zanimljivo. Šta ne bi bilo zanimljivo? Pa ja sad znam. Pa ne moraš da požuriš, ako ti misliš da ne dobiješ DNF, ti moraš da požuriš. Jesi, pa gdje stani malo, ba, stani, neću ja dobiti DNF. A brate, ja ne stojim. Molozni, a kako što nisu usporio budala? Šta viđe, sad okrijem se, dobro, restartujemo, idemo nazad, jel to tu, jel to sad? Ja, sad nazad, ja, ali nisam morao restartovati. Ba morao sam, bla, morao sam zato što sam nis pao. Nisam morao, ba. Pa pao konju. A pao, a druga ja. Je to stvar, ja. Ja mislim da sam pao, ja sam, ja što sam već pao, idemo ljudi moji, naprijed, sad, znači naprijed. Sad ti je sve lagano, samo pazi se da ne odeš dole, Šone, ja sam zamalo bio čuo dole kad sam kako, se vraćao. Kako, dole? Moraš da odeš kod... gore, prati checkpoint. A gore, pa ne skiraj s ti, pa nisam smotan ko ti je, imaš boost, čoveče, evo, boost, imaš dole, će ja, timpe nis dođi do platforme, hoću. Aaa, eto gotovo. Jesto pao. Nisam, šuti. Oj, kako pa. Sam ovo, Bože, preživio. O, oj, Bože, dragi, hvala ti. I oj, brate, ovo nije moguće, bro. Koje nije Jesti? Moguće? Tu sam. A tu ti jedno tebe. Yeah. A šta bi ovo trebalo biti, Impe, ovo? Koje je ovo ovdje? Evo tu, gdje ideš sad, penješ sam. Šta radiš ti, Impe? Nemoj, Impe! Ne. Tako, hoćeš, jel hoćeš? Majmune jedan slanski, majmunski. Pa, a što s to htio da uradiš? Pa da te gurnem. Da me gurneš, pa skonto sam ja. A, eto te. Eto me. Aha, eto te, stiguo me čovjek. Eto me, ja. E, odo ja vam. Ja, odo ja dol, vidimo se. Jesto pao? Vidimo se, prijatelju, vidimo se. Jao. Jao, postalo je napeto, još samo 4 checkpointa. Jel im pe? Ha? Pa ja vičim, vidimo se, ko vidi ose? Pa ti vidiš ose. A ja vidimo se, dobro. Ja. Dobro, idemo ljudi moji, ovamo. Koliko još Impe ima do kraja faze? Stiću ja tebe. Šta još 4 checkpointa, brate. Molim. Ja. Sam da ga uzbim. Ne. Tako. Pa što me gurt? Pa što te gurt? Pa ti mene gurno 10 puta i ti vidiš što ja tebe gurt. Pa saš da vidiš šta će da bude. Što? Nemoj. Opa, to je to, lagano, pa idem ja. Aj tam. Ode ja va, i jao, ne može. Impe, zaglavio se. Oj, za malo, brate, da sam sad ovo prešao, brat moj. Da sprešu, ne može ovo Impe. Šta ne može? Ne može ja zaglavio, ne može ovo vam desno ići nikako. Misliš lijevo? Ba lijevo, ja. Može, brate. Ne. Do, ne, dobro. Sada padaš. Dobro, ko pada? Hej, kosači, malo jači. A. Idemo. Če idu? Ne! Ajde. Ajde. Ja ne znam kako sam ovo uspio. Ajde, šuti. Jel moguće da ste živ još? Što? Jel moguće da ste živ još? Ja. Gotovo, ja više nisam. Jesam. Ne! Ja! Impe! Ja! Polako, što je ovo Impe? Jetpackenzi! Jetpackenzi, ali kakav je ovo jetpack? Ne znam, brate. Kak se vozi s ovim? Ne znam. Ljudi! Kak se voziš ovim? Ne znam, braćo! Kak se vozi, brate? Ne znaš da znaš konju jedan. Pa znam, pa normalno da znam. Ja nisam znao, et vidiš. Et sad ću da izgubim zbog tog što nisam znao. Kako nisam znao? Jesi to pobjedio? Kako si ovo uspio? Ljudi, šta ovdje bi ja pojma imam? Sve u svemu. Kako si uspio, molim te me reci. Pa bio brži od tebe. Kako bio brži kad si bio iza mene? Pa zaletio se Šone, ja držao osmicu na numpadu, znaš kako, brat moj. To je to ljudi što se tiče ovog videa, nije DNF sreća završio sam, uglavnom koliko ste uživa, like, share, subscribe, posjetite Impadina i to je to, veliki pozdrav, Šone, vidimo se čujemo uskoro. Boj.